Ja sam Marija Lukić, trener šaha. Ona trener, ja novinarka. Prva sam povukla potez i pitala zašto svoje zanimanje izgovara u muškom rodu. Pomera i ona pešaka i odgovara da nikada nije imala dilemu da li je trener ili trenerka i kako god se nazivala, uspešna je u šahu. Osim mnogobrojnih pehara, ima i titulu međunarodnog sudije. Uvek svoje titule i zanimanje izgovara u muškom rodu, jer smatra da tako deluje ozbiljnije. Trenerka kao odevni predmet, ne može nikako da bude trener šaha. Uglavnom me oslovljavaju, a ja se predstavljam kao trener ili kao nastavnik, zbog toga što je to titula i smatram da treba da bude u muškom rodu. Oficir na štiklama, Milena Aleksić. Za sebe više voli da kaže da je oficirka jer se tako kaže osjeća uspešnijom. U GSP-u osim kao vatrogasna oficirka radi i kao šefica službe protiv požarne zaštite. Uvek svoje zanimanje izgovara u ženskom rodu. Ipak na uvid smo tražili i vizit kartu. Na vizit karti, pa evo sad, konkretno obzirom da ovde obavljam posao da rade, da sam šef protiv požarne zaštite, piše oficir prve klase. U pomoć pozivamo stručnjake. Za ženu koja vodi treninge ispravno je reći i trener i trenerka. Gde god postoji mogućnost da se zanimanje izrazi u ženskom rodu, tako treba i uraditi. Smatra naša sagovornica Jelena Dubajić-Pantić, lektorka. Treba dozvoliti jeziku, treba dozvoliti svakodnevnom govoru da sam učini ono što je učinio u običnim zanimanjima. Jer kopač i kopačica postoje od kad je sveta i veka, valjda. Pa će tako i psiholog i psihološkinja postojati. Dovoljno dugo kad se budu upotrebljavali, to nam neće ništa smetati. Kao ni arhitekta i arhitektkinja, koliko god to sad ste čuli, malo teško se izgovaralo. Gazdarica pa učiteljica. Tim redom su žene u istoriji sebi prilagođavale zanimanja. Ipak za one poslove kojima se u prošlosti nisu bavile, u našem jeziku ne postoje reči u ženskom rodu. Postoje neka zanimanja gde ne možete na silu uvesti rodnu ravnopravnost. Ako uzmete termine sudija, lovac, trener, i to prosto ne treba uvoditi na silu. Treba pustiti jezik da se razvija prirodno. On će nešto prihvatiti, nešto odbaciti. Nešto će prihvatiti ranije, nešto kasnije. Nije isključeno da će u budućnosti postojati potpuna rodna ravnopravnost u jeziku, dodaje naš sagovornik, ali za sada na tome ne treba insistirati. Ne rade muškarci više samo zato što su mnogobrojnija zanimanja u muškom rodu. Jedno od najvažnijih, ako je za utehu, moguće reći samo u ženskom rodu. Babica je uvek babica.